Hvala Ištvanu na ovom divnom predstavljanju, mada sad moram da ti zamerim, ispašti da sam nikakav novinar, duki se nisu žalili na moje intervjue i tako dalje. Šalim se. Zaista smo ovih par dana, mnogo toga je Ištvan poželeo da mi pokaže, a kad je neko spreman da nešto unapred, da se oduševi i da voli, onda mu je lako ispuniti želje. I meni su u impresijama, još su mi oči pune i sunce koje zapada na ulicu. Aleja i sad sunce lepo ide meni u susret. Takav je vaš zalazak sunca u mojim očima. Ja ću, pošto su i priče i pesme ovako malo duže ili kraće, svejedno, ali ovdje ćemo provesti neko vreme zajedno, trudit ću se da vas ne umorim previše. Ako budete želeli da o nečemu razgovarate sa mnom, slobodno, stojim vam na raspolaganju. A za početak bih vam, pošto je ovo zamišljeno kao uglavnom predstavljanje ove knjige Tajne naše male, koja je poslednja izašla, i ja ću pročitati još ponešto iz neke druge, čisto da steknete uvid kako ja to pišem, ali pre svega bih, kako ja to pišem, kako kritičari kažu, možda je najviše sadržano u ovoj maloj posveti ili već kako bih to nazvala na početku ove knjige, moj zapis koji se zove Trend prosvetljenja. Reći ću nešto sasvim obično, ali tog nečeg običnog počesto nismo svesni. Nemamo vremena da zastanemo, prihvatimo, upotpunimo, proživimo taj obični trenutak. Trenutak kada se zagledamo u oči onih koje volimo iznad svega, ali nam ludi ritam života ne da to češće pokazujemo. Trenutak kad nas prožne istinska sreća što smo živi i svoji, što smo se našli, a to je tek umeće, usud, što možemo da se vidimo do dna zenica u očima tih, nama najvažnijih, kao da u dušu gledamo. Što taj pogled vredi kao celog, kao zagoljaj, kao utočište. To i jeste utočište. Taj trenutak se zove bogojavljenje. I sad u tim trenucima kafa u društvu majke. Gledam kako mama zakuvava kafu i smeškam se. Ona odmerava 2 kaščice, zatim uzima 3, odasipa, pa još malo, pa kad tek nešto više od vrha osta, dodade u džezu i sačeka da se crna tečnost nadme kao uzdah u grudima, pa je onda skloni sa ringle. I baš će nam taj mali dodatak nešto značiti, a majko, zadirkujem je. Ona me gleda preko naočara i neometena mojim primedbom nastavlja da sipa kafu u fine, po negdašnjoj meri pravljene šoljice. Prinoseći mi jednu, tek odgovori. To joj je zahvalilo da bude prave jačine. Ja se udobnije namještam u fotelji, podvijam desnu nogu ispod sebe i pričam o snegu koji nam baš i nije trebao. Čuj, nije, a stigao decembar. O zdravlju komšija se raspitujem, a kad crknuh prvi gudljaj crne, pomislih kako mi prija. Kako nije ni mrvu slađa, ni mrvu gorča, nego što volim da popijem, a jaka taman da ne ubije. Majstor je moja mama, još uvek sve najbolje zna. Čak i da u onom na vrh kašičice kafi leži tajna lepote koja pada pravo na dušu. Drvo života. Ovih dana sam slušala i ovde je jedan problem. Odlaze mladi, odlaze ljudi, odlaze negde u svet, tražeći svoju sreću, tražeći ekonomsku stabilnost. Ostavljaju svoje najdraže ovde
i tu je taj most koji premostimo internetom preko Skype-a, ponekom porukom, telefonom, a možemo li se preko toga zagrliti. Jednom sam napisala knjigu, priču koja se zove Drvo života i onda ovih dana, kažem, slušajući da su svugde isti problemi, odlučila sam da je večeras pročitam. Drvo života. Pored mog dvorišta raslo je jedno drvo koje su zvali Drvo života. Po njemu su se oduvek pentrala deca, još od kad je bilo mlado, tek jaknulo da ih primi na sebe. Niko ne pamti da je koje dete palo sa tog drveta. A ono se svakoga proleća budilo, zelenilo, bujalo, davalo osmeh pogledu onako okićeno decom i pticama i njihovom graju. Drvo života imalo mesta za sve klince iz moje ulice, a i iz susednih. Mi koji smo odrasli toliko da je već bilo sramota da se pentramo po njemu, sa smeškom i blagom zavješću gledali smo neke druge, već nepoznate mališane, kako uživaju kao trešnje priljubljeni uz njegove tople, široke grane sa mestom za sve. Jedno rano jutro, žureći na posao, ugledah na drvetu života sliku mog vršnjaka i zastah u pokretu, vremenu i prostoru, zagrsnuta stvarnošću i nekim čudnim apsurdom. Ubrzo su se slike na belom, uokvirene crnim, stale se više pojavljivati na tom drvetu. Deca se prestaše verati po njemu, sve manje živih, sve više mrtvih na drvetu života, koje je u najboljim godinama naprasno stalo da gubi svežinu, boju i znake. Pored mog dvorišta, nekada davno, raslo je drvo života. Sjećam se, po njemu su se verala deca iz moje i susednih ulica. Onda su porasle i otišla u svet, a svet je širok, velik, nepregledan. A da su se vratila, znala sam po tuzi koju bih osetila uvek kada bih prepoznala njihove likove na sličicama priljubljenim u skoru drveta, koje stojećki mrelo, primajući ponovo na sebe čudne povratnike kući.